Ova juneća supa sa koprivom nije samo ukusna, već je jako lekovita. Tako da ako želite zdrav domaći obrok koji se lako sprema i okrepljuje organizam, ostanite sa mnom do kraja videa. E pa dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight za još puno ukusnih i kreativnih ideja. A mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim i interesantnim receptima. Do tada uživajte!